Šah. Sad kužim kak si me dobila. Bravo, mama. Pa moram i ja nekad dobiti. Tata, sad si ti na redu za partiju sa sinom, a ja ću mazati. Super su ti ispale. Dečki, hoćete s nutelom ili pekmezom? Ja ću s nutelom. Au, baš si mi ga sad uzela. Dobar dan, vidim opet se ideš, a? Bog Marko, uđi, baš je malo prezvala tvoja mama, rekla da će se sutra ne vratiti spod, daj sedmo. Sve je u redu, mama, nemoj me sad gnjaviti, igram šah, nazovem te kasnije. Ček, ček, pa nisi mi rekla da imaš novi mobić, daj malo da ga vidim. Kak je super. Tata i ja bi takvog. Znam, Luka, ali dobro znaš kakvi su nam sad planovi. Najvažniji je novac. Dajte vi meni novac i za drugo ne brinite. Bok, mama, htio sam ti reći. Žurim frizeru. Evo ti 10 kuna. Idi si kupi sendvič. Nisam stigla skuhati ručak. Boston, Boston, dođi! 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 Seko, jel bi mi mogla pomoći oko zadaće? Joj, sorry, stvarno ne mogu. Danas sam cijeli dan u gužvi. Trebalo bi ti samo 10 minuta. Muči me samo jedan zadatak. Ma evo ti 10 kuna. Kupi si žvake, možda ti poraste koncentracija i uspiješ rešiti samo. 10, 15, 20. U, pa ja imam za slaviti čokoladu, a ne samo za žvakče. Ekipa, imam ideju. Vidite onog klinca kako pred dućanom broje lovu? A koliko vidim, prilika je povoljna. Nigdje nikog, požurimo dok ne uđe u dućan. Ej, malac, dođi malo. Meni kažeš. Malac, požuri, dok ti mi dođemo, bit će prke. Tata, ukrali su mi novac. Sine, nemam sad vremena. Koga ti treba? Tata, neću novac, to je nešto važnije. Ja sad trebam tebe.